Da vam kažem, mi u ovim godinama retko izlazimo, ali zato napravimo sebi plezir u emisiji i onda da organizujemo tako da nam bude mnogo dobro. Super je što i vi to prepoznajete i što to prelazi rampu, ali da vam kažem, nećemo mi samo ovde u emisiji da uživamo. 10. decembra ćemo mi u Kombank dvoranu. Zašto, kako i zbog koga? Valjda je jasno ukoliko ste bili preklama sa nama. Da, gospodin došao ovde, ali pre nego što pričamo, kako će bude koncert, šta će bude tamo, koliko karata ima, hoće da se ponovi i koliko koncerta će biti. Idemo, jedva čekam ovu novu pesmu. Premijera. Puštala si nam je i nekako mislim da je ona jedna od boljih, iako je ova prethodna je bila hit, slušamo i to. Pesma se zove... Jedna ljubav manje više. Jedna ljubav više, manje više. I to što kaže Željko, ajde. Izvoli. Znamo dugo, moja tugo, učili smo sreću na pamet. Znamo dugo, ko bi drugo, zalutao opet u taj svet. Znamo dugo, moja tugo, svakom svoje preče od uvek. Znamo dugo, ko bi drugo dao srce takvoj za uvek. Ne boli sad kao kad si mlad, boli onaj grad iza nas. Ti ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sada je vodko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas. Ti ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas. Tugo, šta bih drugo, nemam ništa novo da ti dam. Čekam dugo, moja tugo, ispod strehe katedrale sam. Ne boli sad, kao kad si mlad, boli onaj grad. Za nas. Ti ni ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas. Ma ti ni ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas.
Posle ovakve lepote, jedna lepotica mora da uđe u kadar. Čekajte, ne vredi kažem. Nikoli, ja. Iznesite voditeljku. U stanju, da, znaš, ovo će biti jedna od onih kad ove dame biraju. Sećam se prvi put kad si bio, rekao si uvek znam. Ono, kad je i jasno kod dana. Evo, sad je jasno potpuno da to je to. Znaš šta, dobijem dosta nekih poruka. Uglavnom ide na... Ne ide na prvu baš, nego ono što... Što bi ne ide na prvu? Ne, kažem... Evo, gledaj na prvu. Inače, ti ni ne znaš kako sad... Ne, ova pesma, da. Da te zamiriše glad, Sarajevo. E, ali pazi, uzi si Sare. Prvo, si ti tako romantičan čovjek? Tako te lako voleti kroz tvoje pesme? Pa jesam romantičan, što nisam. Jesi, pa kako, to ne treba se braniti od toga, to je divno. Druga stvar, juče, moram da ti kažem, evo, i meni je to bila informacija nova. Juče smo nešto komunicirali sa našim gledalcima i rekli kako imamo fantastične uspuhe i jako smo gledani i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. I onda se javio jako veliki broj ljudi iz Bosne i rekao da nas baš gledaju u Sarajevu, tako da Sarajevo, ljubavi moja, ovaj čovjek je načeo, prvo, ovo je za vas, od nas, a sa druge strane, pazi, uzeo si Sarajevo. Ako postoje te ljubavne drame, te ljubavne muzičke priče, to su bile vezane za Sarajevo. Hoćeš da ti sad pričamo o pesmi hoću, ili... Aha. Hoću, i možeš i o Sarajevu i o tebi, pa, priči što hoćeš. Vidi, ja sam izabrao kad sam počeo da se bavim autorskim radom, da... nekako budem ono, pripovedač, da pričam neke priče. I sad ja to sakupljam tako kod sebe razne neke priče. Imam dosta prijatelja koji su vezani direktno, indirektno za Sarajevo, vreme neko su proveli tamo i tako dalje. Između ostalog, ja sam ovu pesmu posvetio mom prijatelju Čoli, koji je sa mnom radio dosta tekstova u posljednjih nekoliko godina. Nije onaj Čola. Koji je, ne, nije taj Čola, ovo je drugi moj Čola, Dragan se zove. Ali ima veze sa Sarajevom. Da, i tako je, studirao je tamo i proveo mnogo kvalitetnog i lepog vremena tamo i imao puno ljubavi. I onda ja, pored tih njegovih priča, eto, desi se meni, ja malo znam suštinski o Sarajevu, ali poznam dosta ljudi iz Sarajeva i ta je pesma zapravo posvećena njemu i mnogima koji su imali svoje ljubavi tamo. Ovo je jedan kratki ljubavni roman u kom je sve jasno kao dan i tako lepo dira. I onaj deo mi je isto fantastičan kad kaže ne boli kao u mladosti, kako kaže. Pa da, ne boli sad kao kad si mlad. Da, ne boli. U, čoveče, kako ti je ovo stvar. Ali znaš što je jasno kao dan? Ja ću odavde, stvarno, baš mi čini tako da bude opušten. Sviđa mi se odavde da pričam sa vama. Tvoje pesme i ono sve što mi pričamo ovde, u prilog tome govori da evo sad već ne pevamo stare. Pevamo onu poslednju koja je bila nova pre nekih mesec, dva dana ovde kod nas u studiju, a sad je već poznata i već može da se peva i već su i ljudi zavoleli i sa tom idejom nastavljamo dalje ovu emisiju. Molim te da nam pevaš dalje. Mislim da je najveća privilegija kad si tu da slušamo što više tvojih pesama. Jao. Sve što imam i što nema. Pobogu gogo. Sve što imam
za tobom na Bogu stario. Sve što imam i što nemam. Željko, ti kažem, prvo smo ovaj deo razgovora namestili tako da pričamo samo o koncertu, da pričamo o novoj pesmi, a onda posle opet za koji dan, dva, kada spot bude gotov, da se uključimo direktno i najavimo premijeru. I da dođeš pred koncert. I da dođeš sad pred koncert. Samo, da, imamo vremena. Samo da mi kažeš, za koncert se spremio, kad kažeš da, kafana, u Combank dvorani. Šta se znači to? Pa znaš šta, ja sam od kad je otvorena Combank dvorana nekako sa mojim drugarima dan napravio da to bude tradicija da za moj rođendan 10. decembra imam jedan... Čekaj, dolazimo s poklonima. Da, nemamo da poklonim, da. Da napravim da nešto bude drugačije. Mislim, sad ja nastupam kako nastupam i koncert je potpuno očekivanje repertoari i sve. Ja. Jasno. Međutim, ova kafana je... To je nekako kako ja doživljavam iz moje vizure kafanu i taj repertoar u mojoj kafani. Biće tu i mojih pesama i tako dalje, ali će biti onaj, što bi rekli, od Silvane do Nirvane ili od Nirvane do Silvane. Sad uglavnom kažu od Silvane do Tome. Pa dobro. To je jedan sam imam, dobro. Dva do Tome. Dobro. Od Nirvane do Tome. E, dobro. Od Stinga do Tome. E, dobro. E, čekaj, aj sad samo ovaj spot. Snimio si ga, li tako? Jesam, evo, montaži je i... Ja se nadam da će biti, mislim, meni ideja da bude sutra. Sutra? Premijera na YouTube. Znači, sutra nam se javljaš ovo prezentaciju. Može? Može, što ne. Ne, sve mi kaže, kad sutra na YouTube, koliko sati? Ja planiram da to bude u 12. Dobro, gledaj, radim emisiju, ali, okej. Dobro, možemo da pustimo i mi malo, ali može? Pa maltretirat ću ovo iz montaža noćas. Ajde, daj nam za jedan pregovor i u toku. Gledaj, toliko probijamo termin, ali idemo dalje. Dajmo najmanje, najviše... Najmanje je matematička formula. Najmanje, onda je najviše. Tako je. Dilema teška. Ništa se nisam pozvala. Sad će čuješ. Ajde. Filozofsku misu. Da vam kažem, da živim još dva života, ja muškarce neću shvatiti. Jednog sam rodila, pa možda će mi malo to pomoći. Ali kroz tvoju muziku toliko je sve blisko i jasno da nema tu nikakve formule, samo emocije. Eto,
Hvala vam puno. Čekaj, čekaj, čekaj. Ostavio si ti ovo ovde. Što si ostavio? Ne, nećemo ti. Nećemo. Ponašate se kao ono pijani gosti u kafani. Znaš kao, ajde, ajde, žena. Čekaj, čekaj. Ali ima nešto lepše od toga? Nema, ne. Kad se setiš. Dosta mi sad više. Ne nastupamo ono iz drugo. Tako da... Da ti kažem. 10. decembar koncert. Tako je. A spot sutra u 12. Kod nas u 13. Mi puštamo ovu novu numeru, što ću sad još jednom da otpevaš. Ovo da na početku emisije najavimo u 12 premijeru spota. Onda se družimo pred rođenih, za rođena, gledamo novi spot i da ti kažem, šta ima lepše nego kad je dobra muzika? Pa i kad si nekad pijani gost poslednji. To je sve u redu. Sve je to za ljudi. E, ali da ti kažemo, nikad nije bio pijani gost. Evo ti tome možeš da svedočiš tako da ćeš da se pomerimo. Da damo čoveku prostor da završi. Ko nije bio pijani gost? Jedna ljubav, manje više. Opet matematika. Odjavljamo emisiju? Odjavili se, sutra je dan. Sutra počinjemo sa istom pesmom. Shvatili ste, ponavljanje je majka mudrosti. Izvoli, ovo Sarajevo. Ajmo da čujemo još jednom ovu novu pesmu. Evo. Znamo dugo, moja tugo, učili smo sreću na pamet. Znamo dugo, ko bi drugo, zalutao opet u taj svet. Znamo dugo, moja tugo, svakom svoje preče od uvek. Znamo dugo, ko mi drugo, dao srce takvoj za uvek. Ne boli sad, kao kad si mlad, boli onaj grad iza nas. Ti ni ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas. Ti ni ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas. Pamtim tugo, šta bih drugo, nemam ništa novo da ti dam. Čekam dugo, moja tugo, ispod strehe katedrale sam. Ne boli sad, kao kad si mlad, boli onaj grad. Za nas. Ti ni ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Bil se onovo samo pamti nas. Ma ti ni ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko
tako da piše jedna ljubav manje. Više ne znaš kako sad na tebe zamiriše grad Wilsonovo. Samo pamti nas. Bravo, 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 bravo.